Može, zato te pitam da upadamo ili ne. Može, da može, da. Kad naši sportisti ne osvoje medalje, igraju dobro, kažu dobro, oni su naše zlato. Kad osvoje srebrni bronzi, kažu ova medalja si je kazala. Kako si je ovo zlato? Presijava se, uvalili su nam nešto, nije baš zlato iz svih uglova, svetlo, šalim se, nije. Mislim, ovo zlato sija znojem, trudom, radom, svime što smo mi prosuli ovih proteklih mjeseci i po dana. Mislim da za ovu ekipu koja je definitivno ušla u neke poznije godine, ono što smo mi iznali tokom priprema je stvarno neviđeni uspeh i onda nekako stvarno osetiš ponos i olakšanje što se tebi to vratilo na kraju. Lepa medalja, velika, interesantna. Teško. Posebno mesto će imati sigurno. Dobro, mi iskreno u domu Vasića ne pravimo oltare u kući. Mislim, medalja po medalja je svaka ono čast našoj ekipi. Ja sam jako ponosna, ali nema potrebe da se divim sama sebi svaki put kad uđem u kuću. Kažu da se od Atine čula podrška, da istina, do Valencije. Pa imali smo zaista podršku u Valenciji i onog tipično kako je odmicalo, sve više ljudi se iskupljalo i stvarno, ja kažem, meni lično je jako i značilo način na koji su me ljudi u Španiji podržali, čak i kad smo ih pobedili, s obzirom da sam tamo igrala posljednje dve sezone, su se jako puno poštovanja i respekta prema meni se i dalje opodili i zaista nije ko u Srbiji, naravno, ali da imam osjećaj da završavam karijeru u Evropi na ipak jednom posebnom mjestu za mene. Počela sam, ja sam rekao Atina, namjerno. Ne. Služala podrška, stizala je. Naravno, ja kažem, ova ekipa prva treba bude zahvalna što sam ja našla Miloša u životu i što je on mene mnogo promenio na bolje i doprineo da naši uspesi se mnogo lakše postižu. Jeste bila loša, nije bila loša. On uskoro ide za Japan, tako da on ide za petak. Ide da pravi domaćin, da pospremi, da sredi, da kuva nešto za šampionku. Dobro, nažalost već smo upoznati da manje više će pravila biti dosta stroga, tako da mi verovatno tamo idemo ko da se ne poznajemo, svako u svoj tabor, ali eto, na neki način jako je ponosan jer je video šta je sve ušlo u ovu medalju i ja se nadam da će se njemu isto tako vratiti u Tokiju, jer oni zaista jako u posljednjem periodu naporno i vredno treniraju, tako da ne sumnjam da bez obzira koji ishod bude, da ćemo oboje u Tokiju dati sve od sebe, pa vidjet ćemo za koliko to bude dovoljno. Ja bih samo posebno malo da prokomentarišemo pobjedu proti Španije. Koliko tebi znači i koliko znači sa igračicama, to smo videli. Čuli smo od Jelene Brooks da od mlađih kategorija čeka na tu pobjedu. Kakva je situacija sa tobom, ti ih verovatno možda i najbolje poznaješ? Koliko je to pomoglo na terenu? Šta ste imali u glavama u tim trenucima? Pa iskreno, da, ja mislim da eto, mi o neke 14-15 igramo protiv njih, to je skoro 20 godina, mi smo njih 3 puta dobili. A bilo je tu dosta medalja, znači bukvalno morao je neko drugi da ih skloni sa puta. Tako da je zaista jedno ogromno breme skinuto sa naših pleća, jedna mentalna barijera da se probije, da mi možemo da ih dobijemo. Pogotovo jer su napravili smenu generacije i onda ti deluje realnije nego ikada da ih dobiješ, a nije i dalje to tako lako, oni imaju taj mentalitet koji ulazi i donosi te rezultate, su jako srčani, jako su borbeni, ozbiljno rade, imaju veliku bazu igračica, tako da mislim da je zaista jedna najveća pobjeda na ovom prvenstvu koja je preokrenula i pokazala nam naše mogućnosti do kraja. Da, mislim da je za mene dosta značilo što sam upoznata sada već dosta sa svim igračicama, jer igram u Španiji, što znam Lukasa dosta dobro i na neki način meni, lično kao i u mojoj individualnoj pripremi za utakmicu, sam znala manje više što mogu da očekujem i da onda tokom toka utakmice malo menjam svoj, da kažem, odnos prema igre na terenu i da to korigujem kako odmiče utakmica. Hvala ti mnogo, nećemo više te davim. Hvala.